Nikola Soville se pre 4 godine vratio u Srbiju, iz Australije gde je rođen. U potrazi za poslom nije se oslanjao na druge. Odlučio je da sam pokrene biznis. Proizvodnja i distribucija solarnih klupa pokazala se kao pravi izbor. Pored telefona možeš i laptop da puniš, možeš električne skutere i te nove uređaje. Možeš i wireless da puniš telefon, što je vrlo interesantno. Ovi novi telefoni sad imaju tu mogućnost da pune telefon. Stave telefon jednostavno prislone na solarnu klupu i puni se telefon putem wireless. Primetila sam novine u našem gradu sad sam čula informaciju da su to takozvane solarne klupe i da postoji mogućnost da se napuni mobilni telefon sa energijom. I sem toga što je to jako korisno da se stariji odmore. Te solarne klupe su se pojavile i kod nas u Bačkoj Palanci, što je jako dobra stvar. Za nas koji smo stalno u pokretu, a baterije nam slave, pa možemo da napunimo uz to i malo i da se odmoremo, a ujedno je i dobra stvar za stavljanje nekih informacija. Nikolin tim čine limari, električari, grafički i web dizajneri. Imamo dva segmenta, ima taj segment za limariju i za pravljanje klupe i letve i tako dalje. Imamo drugi deo gde električar unutra spaja sve. I ja naravno koji pravim i website i reklamiram to. Tako da dobro smo se sklopili, dobar tim je u pitanju. Ideja je da u budućnosti solarne klupe budu postavljene u svim mestima po Vojvodini.